Drage Škorpije, dobrodošli u ovom periodu punog meseca, znači naredne nedelje, dani, pa možda čak i malo duže vrijeme. Za vas je vrlo značajno i lepo. Energije koje vama dolaze su na polju ljubavi. Neke škorpijice će sad u ovom periodu započeti neku novu ljubavnu vezu. Znači, uspjećete da se izborite za pažnju osobe za koju ste zainteresovani i ljubav biva onako aktuelnija u vašem životu. To je neka nova, lepa, mlada ljubav koja ima veliki potencijal da se razvije u nešto mnogo značajnije. Da, definitivno ljubav će biti naglašena u ovom periodu i mnoštvo nekih ljubavnih dešavanja u smislu obnove u ljubavi ili uspostavljanje nove ljubavne veze. Znači, nova ljubavna faza svakako vama koji ste u već stabilnim, čvrstim, dobrim vezama i relacijama, bavite se nekim novim energijama, znači neki novi polet, radost, harmonični odnosi i uspevate da sad u ovom periodu, znači vi koji imate stabilne veze koje su dobre, sada unosite neku novu radost u vaš život i zaista se bavite nekim baš lepim stvarima, znači mnoštvo nekih lepih dešavanja, mnoštvo nekih lepih sitnica, također novac neki vama i vašem partneru dolazi. Bilo da ste ga vi zaradili, bilo da ćete dobiti neke interesantne poklone ili priliku da nešto zaradite, sve u svemu jedno bogato iskustvo i neki, kažem, i finansijski, neka finansijska dobit također biva aktualna u ovom periodu za vas. A za vas koji ste bili single, koji ste bili zaljubljeni, neko vam se sviđao i tako dalje, sad u ovom periodu uspevate da se toj osobi približite i da uspostavite neku novu, lepu, harmoničnu vezu. Kažem, koja ima vrlo veliki potencijal da se razvije u nešto jako bitno i važno u vašem životu. Znači, to bude nešto zaista onako bitna konekcija na polju emocija. E sad, ovaj period vam može doneti neku vrstu ambicije, međutim neki od vas će u ovom periodu imati priliku da se pozabave sa nekim stvarima koje ste nekada davno ostavili, ono kao ovim ću se baviti kasnije. I sad te stvari neke koje ste ostavili za kasnije, sad u ovom nekom periodu narednih nedelja mogu doći na dnevni red da se njima pozabavite ili barem delimično da se obrati pažnju na to. Što ne mora da bude ništa negativno, jednostavno dolazi vrijeme, eto. I za to. Sljedeće što je bitno da se kaže kao porukice za vas, to je da ćete imati neka dešavanja s polja koja će da vas, okrenu u pravcu, da pogledate neke nove mogućnosti o kojima do sad niste ni sanjali ni razmišljali. Znači, pružit će vam se prilika za nešto novo, jednostavno može vam ono neko reći kao zašto, recimo, pričate o nekoj stvari koja je vama interesantna na bilo kom životnom polju i onda jednostavno osoba koja vas sluša kaže a zašto, ne znam, ne uradiš ovo ili da li si pogledala tamo, videla to i tako da. Znači, nešto o čemu vi sad kao ni ne mislite, ni nije u vašoj ono idejici, znači ni ne znate da nešto postoji. Znači, možete dobiti tako neki dobar putokaz za ostvarenje nekog vašeg cilja ili za rješenje nekog vašeg projekta ili jednostavno neka idejica koja će postaći neku kreativnost u vama koja će jednostavno oplemeniti neko vaše životno polje. Ako u kući ćete imati dosta razgovora, mogućnost postoji da ovo bude i neko porodično okupljanje, na primjer, koje će biti za vas dosta značajno. Donit ćete vrlo bitne odluke. Također, sada možete ući u neko novo društvo. Znači, bilo da se recimo zaposlite pa ste sad u novom društvu, bilo da upoznate neku osobu ili upravo sa tim novim partnerom ili partnerkom da upoznate njene neke prijatelje i tako proširite svoj krug prijatelja pa eto u novom ste društvu. Znači, kako god ovo da se odigrava, neko novo društvo, neki novi ljudi oko vas sa kojima vi provodite vrijeme sada biva aktualno. Znači, neka upoznavanja sad u ovom periodu koje budete imali sa
ljudima, da li su to poslovni saradnici, da li je to privatno neko, znači mnoge osobe koje sada budete bukvalno upoznali, koji sada ušetaju onako u vaš život, možda ne ni na neki bitan način, ali jednostavno poznanstva koja sad stičete će vam značiti i te kako mnogo za u buduće. Jer će neka od tih, da kažem, poznanstva koje sad budete uspostavili, da se pretvore u čvrsta stabilna prijateljstva, u poslovnu neku saradnju, ili jednostavno bit će od nekog bitnog značaja za vas i kasnije. Tako da ovaj period iskoristite da upoznajete nove ljude, da sklapate te neke nove konekcije i slično. Budite otvorenog onako malo duha za upravo nove ljude, nove grupe, nova okruženja. Takođe druga neka i drugačija mišljenja i razmišljanja sad u ovom periodu mogu da vam budu interesantna, bilo da se vi sa tim mišljenjem slažete ili ne slažete. Sreća neka i radost vam svakako dolazi ovako do vas. Imaćete priliku da zaradite neki novac ako ste tražili priliku za to. Pružit će vam se ovih nedelja takođe neki posao, zaposlenje ako ste tražili. Period je jako povoljan za to, a čak i vama koji ste želeli onako da promenite karijeru totalno, možete i to da učinite u ovom periodu. Imaćete onako povoljne neke prilike za to. Vaša akcija sada, znači, može da vam donese i onako jako dobru karmu. Imaćete priliku zaista da sad u ovom periodu sve što budete radili donese neki dobar odjek u vašoj budućnosti. Znači, bukvalno tako. Vi sad pravite ono dobru karmu neku u smislu da svaka akcija donosi taj neki rezultat koji je dobar za vas. Neke od tih rezultata možete da predvidite. Znači, ono smišljeno u konkretna akcija da bi se postigao neki cilj. Donosi vam i to rezultat. Međutim, mnoge stvari će se sada, ono što se kaže, slučajno dešavati. Znači, vi sad ni ne možete pretpostaviti, ovo je recimo tipa ona neka poznanstva koja sad budete sklopili, nekada kasnije će vam eto baš dosta značiti iz nekog razloga. Tako da, eto, imate čak priliku dobru da ostvarite, da se kreativno izrazite na poslu, da započnete neke projekte, neke aktivnosti koje će vam doneti jako dobre i lepe rezultate kasnije. Kao što sam rekla, opet i ponovit ću, definitivno, ako ste tražili posao, priliku za zaradu, sad u ovom periodu možete to da učinite. Bilo da ste želeli neke manje, bilo neke veće promene da unesete. U kuću vam dolazi ljubav ili osoba koja vam je draga, recimo, neko ko vam je drag i blizak, bilo muška, bilo ženska osoba, ovaj sada vam bukvalno dolazi, vidjet ćete se sa njom. Nekima je ovo novi ljubavni početak, ali kažem, većini vas ovo može biti recimo neko je otišao na službeni put, na letovanje, možda živi i radi negdje u inostranstvu, pa ta osoba dolazi sad u ovom periodu i vi bivate vrlo zadovoljni zbog toga. Bitne poslovne razgovore ćete da ostvarite. Takođe, ovo je bukvalno rečeno, prilika da ugledate ono što želite. Znači, sad, ovde se negde i ponavljaju one poruke sa početka priče, tipa da sad možete da najzad uradite nešto dobro, da se približite osobi za koju ste zainteresovani. Znači, ovo može biti početak i nove ljubavi, znači na romantičnom polju, može biti naravno i novi početak na poslovnom polju, kome, mislim, zavisi od vaše lične neke situacije, ali svakako neki nov početak, jedna dobra saradnja, dobar uticaj neke sudbine, nekih lepih dešavanja, sreće i radost, dobijanje nekog poklona, ovo je bukvalno dar sudbine, neki vama dolazi ovih dana u vidu upravo te neke nove osobe ili tog nekog posla. Mogućnost postoji čak i više tih stvari paralelno da se dogode vam, ali sve u svemu sve ima jako dobar predznak. Bitne neke konekcije ćete sada da uspostavite, zaista družite se, komunicirajte, upoznajte ljude. Znači, po bilo kom osnovu, znači, kogod da ste vi, kakva je vaša ono, životna priča, životna situacija, sad stvarno možete da postavite čvrst kamen temeljac za vaš neki dalji poslovni uspeh ili ljubavni uspeh. I to je bukvalno tako. Ovaj period je izuzetno bitan i značajan vama. Koliko vidim da će sve na dosta dobar način da se
odigrava. Dobre neke odluke ćete doneti i bitne za vas same, za vaš život generalno dalje. Znači, dosta Škorpija sad baš u ovom periodu može onako da se zaljubi i da to bude osoba sa kojom možete da izgradite zajednički život, ako je to neka, da kažem, vaša životna faza. Ili možete doneti dobru odluku, recimo pronaći baš posao neki gde možete da se razvijate i da napredujete. I to je bitno da kažem. Znači, taj neki novi posao nije samo ono radim nešto da bi zaradio novac, nego ovo je nešto gde ćete vi moći za stvarno da napravite neki veliki i dalji da kažem, napredovanje neko ili da vam taj posao bude ona prekretnica neka koja će vas ili dovesti u kontakt sa nekim osobama koje će oplemeniti vaš život ili da napredujete na način da recimo steknete sad neko iskustvo koje će vam značiti za kasnije i stvari tog tipa. Sve u svemu, jedan vrlo plodan period je sad. Znači, narednih nedelja pa i meseci, ovih dana također, naravno. Mada su ove energije takve koje će stvarno trajati malo duže vremena. Znači, i ovaj taj neki sretan period, znači naredne nedelje, stvarno iskoristite, komunicirajte, razgovarajte, upoznajte ljude, jer neko od njih i više njih čak će biti od velikog značaja za vas. Definitivno. Prijateljstva su vam takođe važna u ovom periodu. Znači, vi sada postižete jedan dobar dogovor, vi sebe trasirate na put koji će vas onako bukvalno povezati sa osobama, situacijama koje su za vas bitne i značajne. Ovo može biti bukvalno da su osobe u pitanju, ali također ovo može da bude i neka vrsta ono, vašeg daljeg životnog puta, ono, pošto su stvarno kombinacije karata bile takve koje govore o stvarno nekim bitnim životnim dešavanjima. Znači, nešto zaista bitno čoveku, jako i značajno. Tako da vi, drage Škorpije, kao što sam rekla, budite aktivni, umereno, budite otvoreni za druge ljude, komunicirajte, sklapajte prijateljstva, poznanstva, započinjite projekte. Ovaj period je jako dobar za sve to. I sad sve što budete radili, kao što sam rekla, imajte na umu da će vam uvećano doneti rezultat u nekoj budućnosti. Vaše. Znači, vi sad stvarate neku svoju budućnost, bukvalno vi, i prilike za to vam se pružaju oko vas, tako da, eto, kad postoji ta lepa usklađenost između vas i kad imate već neke dobre okolnosti od gore, što se kaže dobre uticaje, šteta je ne iskoristiti ih, tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku, hvala što ste odgledali video, želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.